Evo ga, pozdrav svima, ajmo. Koji je rating A per 72, dobro, hajde. Krenulo je vraćanje, a? Totalno vraćanje. Glup potez. Tako što sam odigrao najgluplji mogući potez.
Ne, to radite. Previdio sam. Bez veze igra. Vidim figuru totalno da nemam pozicije. Ajde vidim malo tu partiju. Da vidim samo dokud je bilo okej. Okay. Ajde imam to. Mogu uzeti tamo. Znači potez top 1 je rad. Da. To. Ja znam da tu ima jedan motiv da hvatanje dame ovako nešto, ali to je stopao na B1 recimo da sam odigrao. E sad recimo ovako nešto. Znam za ovaj motiv. Tu B4, ovaj, ali to sam ja prodavao. Je li bolji? Tu sam ga nadigrao. Iako nije nešto pretjerano. Ovdje sam puno bolji. Sad sam dobijen. Sad mogu uzeti kvalitet i ne dam. Kako glupo sam odigrao, zašto taj dam B4 bi igrao, zašto bi taj pot. I sad opredim figuru, totalno dobijenim poziciji. Užas. Mislim, gledam šta ću i htio sam nešto na E4, ne mogu LD5, igram i dama D6 i viš kompjuter samo, to bi mi palo na pamet u klasičnoj partiji, ali. Ali kad je online. Dobro, malo čvakam polako. Ko hrčak. Ajmo do 650, pa ćemo onda za dalje vidjeti. Searching for Bobby Fischer. Ajmo, jel ima protivnika? Ima. Let's go. Go, Johnny, go, go. Konja 4 treba uzeti. Pitanje mi je ovo dobro.
Trebao je uzeti F6. Zašto nije uzeti, nemam pojma. Čudna igra. Konačno. Čudno da mi ovo dopušta, ovo mi je sistemu. Potpuno zaboravim na priču. Ja gledam da on meni na C5 kao hoće. Blefovi, može uzeti top d4, može uzeti konje 5. Tako je. Lf2. Jede dama f2. Ja dama f2. A to sam preživio, tako? Lefa, šta da radimo? To je to. Ha, kljucamo pomalo. Pozdrav svima.